Pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo vam, Milici i ja, pokazati jednu prelepu knjigu. Ovo je knjiga o Buci princezu, lepotici i zver. Ovdje imamo lutku koju ćemo koristiti malo kasnije. Ovdje imamo objašnjenje kako se ova knjiga koristi. Evo ovdje piše. A ovdje su nam haljine. Haljine, lepe haljine. I na kraju imamo... I na kraju ovdje imamo džep u koji ćemo staviti sve ove haljine i lutku. Krenut ćemo redom. Hajde da vidimo uputstvo. Izvadi lutkicu iz rama da bi je stavila, zakači postolje sa stalkom i obeleženim delovima A i B. Gornji deo stalka V stoji sa prednje strane V. Odeću i modne detalje nežno odcepite po perforaciji, pazeći da je pritom ne oštetiš. Obuci svoju lutkicu kačeći odeću na rubice. Možda ćeš morati da saviješ kačilice kako bi bolje pričvrstila odeću za lutku. Svoju odeću možeš da razmenjuješ, pa su mogućnosti kombinovane neograničene sa haljinama dizajniranih kombinacija koje možeš da isprobaš. Dobro, dakle. Hajde Milice, pošto ovo je tvoja knjiga, izvoli. Možeš ti to da radiš. I ako vi niste primetili da ovo može da može da stoji. I moramo ovi delići da uradimo, jer zato što bez njih lutkica ne bi stajala. Jel je tačno, mama? Čekaj, imamo na kameru. Bravo, Milice, bila si jako pažljiva. Čekaj, stani, ovdje lepo piše. Sastavi postolje sa stalkom na obeleženim delovima A i B. Dobro. Lutka sada, kao što vidite, stoji. Evo ovako. Ovdje smo povezali jednje. Samo ovo treba da se lepo gura, znači sve obeleženo. Sad mi nije jasno. Aha, sada mi je jasno, dobro. Dakle, ovo ide ovdje. A ovo ide ovdje. I sad će biti kako treba. Mislim, bunda. Mislim, što bunda. Joj, Milica, ovo nešto neće. Treba ovako nekako. Ma ne ovako. Sada je u redu. Evo, pokaži Milice kako se vade haljine. Ajde. E pa, ja bi ovo uzela, vidiš, venčanica. Dobro. Pa, to je kao lutka, samo moraš baš pažljivo. To je isto kao lutka, isti materijal, ali drugačiji oblik. Sada ćemo ja i Milica izvaditi još dve kombinacije koje ćemo malo kasnije pokazati. Da ovaj video ne bi predugo trajao, nećemo baš sve haljine skinuti. Sada ćemo vam pokazati neke kombinacije. Prva. Pazi, kriviš haljinu. Neću da se zve naljuti na njoj, jer zato što žene nosu... Naljute na nju, jer žene... Jer žene ne nosu... Ne nose. Ne nose zgužvane haljine. Haljine. Promijenite? Ovo malo što ćeš skršiti. Gle. Pa neće mi to, samo ćemo da vodimo računa. Evo sad ću da ti pomognem. Aha, vidi, ovo isto ima svoju namenu. Da. Okej, dobro, malo široko. Aha, dobro, dobro. To ide ovako. Kruna. Ali Milice, prvo ja mislim da je trebala haljina. O, ne, trebala je prvo kosa. Ovako.
Ajde, koje ćemo kosu? Ajde, može ova? Da, može da. Ili ova, za svaki slučaj. Ovako sam. Ne žurimo niti. Ajde, ovo. Ja vidim ove dve. Evo, ovo ćemo. Dobro. Ja ću hajnu, za to vremena, ja ću se hajnu. Opa. Može, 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 predržaj. Polako samo. Evo je. Uuu, kako nova kosa. Za hajna. Dobro. Hajna je najteža. Bože, moram da sam ovdje. Milice, mislim da je trebalo ovako. Mogu ti pomogu? Kje imam izolite? Juj, polako. Nisam ja zgužila, jeli? Ne žurim, nisi, evo vidi. Greška je što nismo napravile odmah ove rupice i onda krećemo ovako, vidi. Jo, ništa se ne... Trebalo je... Čekaj, ništa se ne vidi od moje ruke. E, ovako je bolje. Trebalo je i ova ogrlica. Dobro, pa evo, gurnemo prvo ovu. Pa onda... Tu. Ali pažno neću tako evo, ništa. Ovo. Sada ovu ogrlicu. Specijalno. Aha, ogrlica ide u istu rupu gdje je haljena. Bože, zapašim da nam cepam. Pa da, ako uništimo ovu lutku, onda nam džabe sve haljene. Sada vreme je za krunu. Našu krajstvu krunu. Stavimo se na venča s nekome. Sa nekim. Sa nekim. Užem i sada... Ali vidi Milica, ona ovdje ima već ovaj cvet, ovo nećemo da stavljamo. Vidiš, to je za ovu frizuru. Aha, dobro. Ovo vadimo. I stavljamo ovo. E, veo može. Ajde. A čekaj, da smutamo si pogledamo. Ne, ovo niče. Da, mislim da će da je dobro. Ne, opet... Čak, imam ideju. Stani, imam ideju. Pusti. Sad ćemo da vidimo. Juj. A vidi, Milice, vidi, ona je već i ovako lepa. Da, možda se to slaže s ovome. A, sad ćemo da vidimo. Stani. Pokrije belo. Dobro. Mislim će ovdje ružu neko od onu drugu. Da. Uništim lutku, samo sam ružu. Čekaj! Ovako sam lukom, a ne, ovo nije dobro. Kako da ga namestim? Polako. Reakcija. I mogu smo i perje. Nadam se da vam se ovaj video svidio, ako jeste, obavezno ga lajkujte, prijavite se na naš kanal ako niste do sada. I možete na Instagram. Da, možete da nas pratite na Instagramu. Do sljedećeg videa, pozdrav! Pozdrav!